Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao neko glupo ime, tipa Zoran Zaev, ne. Pa ne, mislim, Zoran Zaev, to je neki prevarant iz kraja Dripac. Ćao, ja sam Zoran Zaev, Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije čovek. Jel neko ikada video Zdravka Čolića na ulici? Niko. Zdravko Čolić kad kažeš, to je kao da si rekao Narodna banka. Meni da dođe moja devojka. Bivša. Meni da dođe moja devojka i da mi kaže jebala sam se sa Zdravkom Čolićem. Ja bi bio u fazonu, svaka čast. Jel pitao Zdravko za mene? I jel možeš da mi središ nešto? Znaš, brat, Zdravko Čolić je institut. Ja ne mogu da verujem, zamisli da neko kaže ja ne volim Zdravka Čolića.